Danas štampu ću prelistavati sa nekada istaknutim članom SPS-a, Rakom Radovićem. Želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro. Bolje vas našao. Želim da pozdravim sve naše gledalce i želim svim onima koji slave danas Spasov dan. Sećam se kao poslanik da je to gradska slava Beograda. I dalje je politika. Vidite, sada to više nije aktualno, sad je samo politika i politika. Jer mi se tek bavimo politikom, a se završe izbori. Onda kod nas tek... Amerikanci za nedelju dana zaborave ko je bio protiv kandidat predsjednik koji idu na svoj posao. A mi sada tek i bit će tek to 3 meseca sigurno će da se vodi. Pa neće voda 3 meseca. Pa ne bi smelo da bude jer narod više nema živaca da to sluša niti da gleda i ako se ne dogovore bit će svašta. Šta kažu ljudi u vašem kraju? Pa vidite šta kažu ljudi. Prvo da imali smo predsjedničke izbore koji su čiste kao sunce, zna se ime i prezime, većinski princip, ko je koga glasao, ko nije izašao na izbore, ko je izašao, to sada su priče za malu decu, zna se ko je dobio. I sada da pustite bilo kog vašeg saradnika na ulicu da kaže koga je predsjednika glasao, možda ne može da kaže, ali zna koga. A da ga pitate kog je poslanika glasao, sigurno neće niko znati da vam kaže zbog toga što je izborni princip takav da u stvari niko ne zna koga glasa. Dobro, ali takav je zakon. Dobro, ali takav je zakon. Da, takav je zakon, to su napravili, taj zakon su napravili oni koji su mislili da im to odgovara, ali sad će im se obiti o glavu. Oni su u proporcionalnom principu dali pravo poslanicima koji dobiju mandat da mogu sa tim mandatom maltene da trguju. Sada svih 250 poslanika su za sebe, oni mogu da idu gde hoće. To u normalnom svetu ja mislim da nigde nema. Ajde da je većinski princip gde je dobio na ime i prezime, pa možda može ili ne može. Jer ipak je imalo uticaje partije. A neko ko je išao iza čelnika partije i sada dobije pravo da, to je samo mogo da napravi neko ko je imao nameru da posle izbora ili parama ili na neki drugi način, ucenama možda ili nekim privilegijama da pridobije veću grupu poslanika i da napravi. Sada kad bi se neko pojavio sa možda 200 miliona evra i lepo kaže i kupi 126 poslanika, glato ovako ima većinu. Što nije normalno, niti bismo da... E, da je većinski princip i da se zna ime i prezime onoga koga ste glasali, pa ga na putu sretnete i kažete, gospodine, pa ja sam vas glasao, dao sam svoj glas, a vi tamo dremate ceo dan, po ceo dan ko konj za praznim jaslima, nego ne možete, niste ni jednom izašli na govornicu, ništa niste rekli, zašto sam vas glasao. Ja sam bio u prvom sazivu, kada je bio većinski princip, ja vam tvrdim da taj prvi saziv je jedan možda od jedini koji su možda, da su poslanici imali pravo da daju svoj glas i mi smo vraćali predloge Miloševićeve za pojedine ministre, neću da pominjem te ministre, neki su već i mrtvi, ali smo mi vraćali predlog. Milošiću tada kad je bio na vrhuncu slave i kad smo mi svi koji smo bili tamo ga poštovali, ali nismo dozvolili neke stvari da prođu, ni on to namerno hteo silom da gura, mislim, on je mislio tako, mi smo mislili drugačije i bilo je kako smo mi hteli. Posle toga kako se, kad je došao proporcionalni princip, onda je to bilo sve drugačije i došlo je do ovde, da ja tvrdim da je sada srpska politika u jednom ćoršokaku. Sada kad bi bio većinski princip, ja vam tvrdim, od tih 250 poslanika tamo, možda bi 30-ak bilo, ali 220 ne bi bili poslanici, jer po većinskom principu na ime i prezime tvrdim odgovorno da ne bi dobili mandat. Šta će da bude sada? Šta mislim? Ono veče, kad je proglašen Nikolić da je predsjednik, da je dobio za predsjednika, odmah su seli oni Pametnjaković koji nazivaju politički analitičari i ono što sam ja čuo, samo nisu rekli, ispada da Nikolić kao predsjednik treba da dolazi biciklom na posao. Nema nikakva prava i to prava što ima, to je manje nego predsjednika mesne zajednice. A imamo iskustvo sa onima koji su bili pre njega, kako su se oni ponašali. Izvinite, pa zašto smo birali onda? Zašto smo birali predsjednika ako on nema nikakvo ovlašćenje, samo da prima, da sedi na kanabetu, da prima akreditive, pisma, da pozdravlja i odpozdravlja ove predstavnike, ove ambasadore, to onda nije posao. Dobro, ali može da vrati recimo neki zakon skupštine? Može da vrati zakon, taj zakon može skupština koja radi njemu i NATO, ona može isti taj zakon da vrati, on nema više pustov pravo, ne može da raspusti skupštinu, jer raspuštenje skupština može da se izvrši samo na predlog vlade, što znači on nema nikakva prava. Ja apelujem na Dačića, mog bivšeg kolegu, da vodi računa, sad je velika odgovornost na njemu. Ima s jedne strane, znači, one koji su bili sa njim, videli smo šta je bilo i kako je bilo, s druge strane ima grupaciju koja ima 73 valjda poslanička mandata, to ne sme da se ni podaštava, ne mora ni da se favorizuje, i mora sve to da se lepo izmeri, da se izvaga. Zapad, kako se izrazio, gura DS i SNS u vladu. Da li je ova vlada moguća, jer su mesecima
demontovali iz DS-a i iz SNS-a da ne mogu zajedno u jednu koaliciju. Pa ništa to pomešate, onda pomešate dve sukobljene strane i onda, pa ako Zapad diriguje, onda oni možda da uvrću uši kako hoće da kaže da narede. To je to, ja mislim da neće. A čak je, da li Zapad, da li je Zapad dirigovao kad ste recimo vi bili na vlasti u Skupštini? Ne, nije dirigovao onda. Da li je pokušavao? Pa Zapad nas je posle toga zaratio sa Srbijom zato što nije mogao da diriguje. To je opšte poznata stvar, ja kad sam bio u Skupštini. E, posle toga dešavalo šta dešavao, da li je dirigovao ili nije, dati su svi haški optuženici i na kraju ništa se nije dobilo i došlo se dok se došlo. Prema tome, da li će sada se skupiti neka grupacija koja će da radi iz svoje glave, koja će prvenstveno da brine, da će poslanici brinuti prvenstveno o narodu, a neće briniti o svojim mandatima, da će preći kod ovoga od onoga šta će imati od toga vajdu ličnu, nego treba da vode računa o tome šta će narod imati vajdu, ko pobedi sa njim se pije, ko izgubi njega biju i završena priča. Nikolić u ambasadi SAD potvrdio evropsko opredeljenje kao i da će se tokom mandata zalagati za nastavak završetka saradnje s Haškim tribunalom. To su nezvanične informacije koje bi vidite, odmah je došlo šef Bramec, sada traži one koji su čuvali Mladića, pa će posle toga da traži one koji su čuvali Mladića, pa će opet ono drugi, treći izvod tamo i oprilike da bi taj Bramec sada ovog trenutka za uapsio jedno pola Srbije, razumete? A to je sve sada postavljanje udice Nikoliću kako će da reaguje na to. Pa onda su se brže bolje skupili ovi gejevi, pa će oni nedelju dana da se baškare po Beogradu. Kako će isto Nikolić i ta njegova grupacija na to da reaguje? Sve se to priprema, pipa se, da se oprike, ili da se kompromituje to što je odrađeno, ili nešto već postoje. Dobro, ali zašto kad ste rekli na početku razgovora da predsjednik države nema toliko velike nadležnosti? Pa ispada da nema, dosta su imali nadležnost, ispada samo da ovaj nema. Ovaj ispada, ja vam kažem, da ispada da treba dolazi na posao biciklom. Jer on nema više nikada, on nema pravo ni na čuvare, jer zašto bi ga čuvali ako samo prima akreditive i pismo? Što bi ga čuvali? Nema pravo da pregovara s inostranstvom, nema pravo da predstavlja državu u inostranstvu. Pa ima pravo, ali nema nikako pravo odlučivanja. A kad nema pravo odlučivanja, to samo znači priča, razgovara, možda uz kaficu i ništa više. Vlada sve radi, vlada će da se postavi neka koja... I još sada ako se postavi neka vlada koja je oponent njemu, počne da oponira jedan drugom da se svađaju, onda to tek bit će veselo i onda to tek ovaj narod neće da trpi. Dakle, da li je važno da li će prvo otići na istok ili na zapad? Ili to uopšte nije važno? To je zapad u stvari na tome i radi, baš da vidi da će, jer je tu i dalje polaritet veliki između Rusije i Zapada. Mi ovdje treba da procenimo, mi bi najbolje trebali da ostanemo neutralni ni za jedne ni za druge i da imamo neke koristi, ako znamo da li svega toga izvučemo koristimo koristi jednih i drugih. Veliki potencijal je sigurno... Da li je to moguće? Molim? Da li je to moguće? Pa nema šta moguće, tu je ekonomija u pitanju, šta ima mi da se nešto specijalno volimo. Nema tu u politici, u interesima nema nikakve ljubavi i bratstva, nego jednostavno mi nađemo interes da li ćemo na Zapad da se zajmimo ili ćemo na istok da im prodajemo robu i dozimamo pare i da od toga živimo. Tu nema ničeg specijalnog, neke filozofije, ne znam kakve. A međutim, tačno je to da postoji između ih polaritet između istoka i zapada, da ćemo na jednu ili na drugu stranu. Mi treba da stanemo neutralni kao kako Švajcarska živi stotinama godina neutralna, pa niko im ništa ne može. Zašto recimo onda... Čak nije ni u Drugom svjetskom ratu učestvovala. Da, zašto recimo onda novo izabrani francuski predsjednik prvo otišao u zvaničnu posjetu Nemačkoj i nemačkoj kancelarki, a ne prvo u Ameriku, iako ga je Obama prvi pozvao? Šta je ti mi htio da kaže? Pa vidite, prvo znamo da je najveća velesila ekonomska Nemačka. I sigurno da Francuzi imaju dobre odnose. Znam da kad su i ratovali u Prvom i Drugom svjetskom ratu i dok će i dobre odnose biti, sigurno ja bih voleo da ti dobre odnose stanu 1000 godina, tamo posao da se oni sada zavade. Međutim, sigurno da to je interes. Ekonomski interes, a da je ekonomija dobra, tu je i politika dobra. Nema dobre politike bez ekonomije. I mi sve pričamo, uradit ćemo ovo i ono, a dok ne zaposlimo ljude da rade, da jedina kvalitetna sredstva
od kojih može da se živi, to je da radnici prime platu, da od te plate plate porez i od tog poreza može država da živi. Znači da ima vajdu i radnik i država. Sva ta zaduživanje, sve to, to neko mora da vrati pod kamatom, oprike da našim Čukunu unučićima su već dužni, e sad da ćemo te sledeće tamo to 18. koleno da ćemo zaduživati. Kaže Raka Radović, koji nekad bio u SPS-u, niste nigde sada, nije u jednoj stranci? Nisam sada ni u jednoj stranci, imao sam stranku, ali su ove velike partije koje sebe nazivaju velikim. Donele na zakon da te male partije unište. Kao kad bi mi preko 1,80 m rekli ovako, da bismo poboljšali rasu, kad bi bili nekoj vlasti, kad bi imali hitlerovske ideje, kažemo, oni ispod od 180 cm ne smeju da se žene, da se reprodukuju, da bi mi poboljšali naciju. Šta se njima tiče, da li je moja partija velika ili mala, da će ona, pa i demokrate su imale pet, u prvom sazivu su imali pet poslanika, pa su rasli da budu vladajuća partija. Pa pustite da će moja partija da se sama ugasi, nemojte vi da je gasite. I onda tako se desuje, sada mi treba 10.000 potpisa, treba mi jedno 100.000 evra da osnovim partiju, pa onda, a bilo u zakonu da ako imate partiju osnovanu, ne treba više da skupite potpise. Sada i da prijavite listu od 250 poslaničkih kandidata, mora da skupite 10.000 potpisa, a onda to je, nema pojma. To je druga priča. Ja sam hteo da budem u jednoj partiji sada, da budem kandidat i da zastupim jednu partiju dole u Trsteniku, međutim, pošto sam učestvovao u jednoj emisiji, neću da pominjem koja je i šta je, i koja se baš emitovala u vreme izbora, ispalo je da nisam smeo, jer je RRA donela odluku. RRA se ponašao prilike kao Haški tribunal. Prvo zna se da po zakonu ne smeju nikakvi zakoni da se donose 6 meseci pre objavljivanja izbora. Međutim, oni su rekli ne smeju da se predstavlja taj, ne smeje taj, ne smeje taj. I onda sam lepo sjeo sa predsjednikom te partije i rekao, znaš šta, on kaže, ipak je ovo Srbija, da ne bi nama zabranili listu, šta može da se uradi. Onda ja nisam otišao. Hvala puno što ste bili goste. Hvala vam na pozivu. Hvala na svim komentarima.